očekujem jednu tešku utakmicu zato što mislim da ekipa Železničara igra dosta dobro od ovog nastavka sezone, pogotovo mislim da će pokušati da iskoriste to što igraju na svom terenu, da će maksimalno agresivno i spremno dočekati ovu utakmicu. S druge strane, mi takođe igramo dobro, dobili smo prve dve utakmice, nismo primili gol, to me jako raduje, mislim da smo što tiče defensivnih stvari odradili to baš onako kako treba, a mislim i da smo ove utakmice ono maksimalno kontrolisali što tiče poseda lopte. Tako da mislim ako uđemo u utakmicu onako kako treba i kako igramo i u dosadašnjem delu sezone, mislim da neće biti problema. Na veštačkoj travi to i deluje, nismo još uvek igrali, ali dobre su preporuke i iskustva sa tog terena, deluje da je dobar ambijent na tom stadionu i sigurno da je to da će uslovi biti dobri za kvalitetnu utakmicu. Pa oni su u lošoj poziciji, to je jasno kao dan. Mislim da su više zaslužili u obe ove utakmice. Gledao sam stvarno dosta njihovih utakmica od dolaska novog trenera, ovo koji je sada, gospodina Mijilovića, i atipični su u tom smislu, specifični, ajde da tako kažem, igraju izuzetno agresivno. I na svom terenu i na strani, i mislim da su i protiv Novog Pazara i protiv Čukaričkog zaslužili više, ako tako može da se kaže, protiv ozbiljnih protivnika, 1-1, izlaze visoko, idu te duele sa 100% snage, veoma motivisan i na svakoj utakmici, koliko sam uspeo da vidim, što je izuzetno pohvalno, i to sve govori da nas čeka jedna dobra utakmica, tako da njihova pozicija na tabeli sigurno nije kakva žele i negde mislim da i ne zaslužuju da budu na toj poziciji, ali tu su gde su i sigurno će probati do kraja sezone da se izvuku. Mi smo, kako da kažem, u dobroj serijici maloj, ali znamo da to apsolutno ništa ne znači, da je svaka utakmica, na svakoj utakmici može apsolutno sve da se desi, i znamo koliko je teško igrati protiv jedne tako motivisane ekipe na njihovom terenu u situaciju u kojoj se nalazi. Tako da spremali smo se, mislim, dobro ove nedelje za sve što nas tamo očekuje i verujem da ćemo uspeti da prenesemo i dobru energiju iz utakmica i sa treninga na teren i da vidimo za šta će nam to biti dovoljno.